Od ujutro do uveče organizuje, što je rekao, i plivanje za časni krst, i škole plivanja, i Požeška škola sporta. Sad ćete kažete da to nije dobro, ajmo sve da ukinemo, nema reprezentacija, pričate to neke gluposti, voze se ljudi, tako da je. Pa evo, ako vam, ne daj Bože, treba prevoz do Beograda za bilo kog, za bilo kakvu pomoć ili do lekara, mislite da nećemo da vam damo prevoz. Pa i to ulaze sve u ta služba na putovanje. Pri tome ljudi koji odu, kao što vam rekao, u Amsterdam, imaju 15 eura dnevnice. Nemaju 80, nemaju 100 kao što neki imaju, kao što možda vi imate, nego imaju 15 eura. 15 eura dnevnice imaju kad odu u Amsterdam ili ne znam bilo gde u Sofiju, ne mogu ni kafu da popiju. Moji vozači koji odu do Beograda imaju 150 dinara dnevnicu. Kakvi mi službeni putovanjima prišli, kakvim dnevnicima, kakvim glupostima. Umesto da kažete ljudi žive teško, rade teško, voze na primer taj automobil za 150 dinara do Beograda, vraćaju se, vi prišli nekim gorivom. Šta, neko to možda gorilo stavlja u kantu, šta? Ili ne znam, tu ste pričali security, šta je to država, šta je država. Evo dole da prođete na kapiju, na ulaznom delu u opšte skupštvo centra, što je dva čoveka koji rade u tom security. Jer nemamo dovoljno radnika da možemo da obezbedimo i za obezbeđenje objekta. A na kraju krajeva i nova zakonska rešenja kažu da oni ljudi koji imaju specijalizovane sertifikate treba da obezbeđuju objekta. Je li bilo je ovdje nabavno? Naravno da je bilo. Tu počnete nešto da pričate, da diskutirate sa polu informacijama, zbunjujete narod, ok, tražite političke poene, radite vre korektno, te političke poene, podržali ste te neke propiste, idite, ne mislite da možete da uzmete te političke poene, ali evo odavde da vređete ljude. Kad kažete da je security neka prevara, onda je to Dragan Stanković koji našoj gradskoj upravi potpisao ugovor, po vama šta? Prevarant. To nije lepo, isto vi treba da se izvinite s ove govornice, kao što tražite od nema da vam se izvinite. Ali ako ste sad vi rekli da sam ja izazvao repliku time što sam vas gledao i ne znam šta vam uputio, pa ste vi s toga zaključili da imate pravo na repliku. Konkludentna radnja. Isto iz tih konkludentnih radnji nekog poput direktora sportskog centra kad vi kažete da je odakle je toliko zagorilo, državna revizija, nešto kažnjava. To nije, pitajte vas šta. To je ne, posmjerno. To je posredno da vi kažete da nije, ne znam, racionalno, da nije pravedno, da nije pošteno. Kad kažete, to je taj security, da li je uopšte izvršena usluga? To nije konkurentna radnja, nego je šta? Nemojte da budete, jedno pričate, drugo mislite, a kad vam neko odgovori, vi se vrpoljite. Znači, izlazite čisto sa činjenicima. Neosporavno možda kažete, 2 miliona dinara je mnogo za obezbeđenje. Naprimjer, to možete da kažete, onda pitajte. Jer mogu da vidim kako je sprovedena javna nabavka. Izvolite, vidite. Hoćete da se bavite obezbeđenjem? Formirajte, ne znam, preduzeće za obezbeđenje, pa dajte nižu cenu. Dobite nižu cenu i uslugu. Nemojte ostalim stvarima da pričate i da importirate ljudima razne stvari koje ne stoje.